Baviti se knjigovodstvom ne znači sediš, kuckaš, knjižiš i ne progovaraš. Za knjigovođe mnogi misle da su to suvoparni dosadni ljudi, međutim, među knjigovođima ima jako, jako interesantnih osoba, kao što je to moja današnja sagovornica, poslovni i poreski savjetnik Suzana Hrabrić, na društvenim mrežama poznata kao Suzana Hrabra. Suzana, dobar dan, dobrodošla. Reci nam, da li voliš knjigovodstvo i zašto? Da, volim knjigovodstvo, volim kad se sve nešto slaže i volim kad ima logike, a ti naši brojevi imaju veliku logiku i možemo svašta da vidimo i da pročitamo. Jest, brojevi govore svoju priču, samo treba znati jezik brojeva, a mi knjigovođe to odlično znamo. Ajde malo istorijata, kako si postala knjigovođa, kako si uopšte se pojavila u ovom poslu? Pa ja uopšte nisam krenula da budem knjigovođa, ja sam jako bežala od toga i bežala sam od ekonomije i mada su mi govorili su ekonomija zemlju drži, tako je nekad bilo i ako ne završiš ekonomiju kao da se nije ništa dobro desilo. Međutim, ja sam bila mnogo kreativna, volala sam pejzažnu arhitekturu i ja sam zapravo upisala pejzažnu arhitekturu i krenula na taj fakultet. Ali koliko god da bežiš od tih stvari, nekako te snađe u životu i još tokom fakulteta prvi neki posao na raspustu koji je bio preko omladinske zadruge, zapadnem na blagajnu velike robne kuće u bivšoj Jugoslaviji i tu upadnem da kucam neke kredite, čekove, da me nauče kako se vode blagajnički dnevnici, kako se rade ta izveštavanja i ja sam tako sa 21 godinom ušla opet u taj posao, iako to nisam htela. Vremenom sam napustila fakultet pejzažne arhitekture, odnosno šumarski fakultet, a kasnije sam upisala ekonomiju i završila je teškom mukom uz posao, ali sam uspela da završim fakultet. Teorija ekonomije je kao tanjir pun pepela koji treba pojesti bez čaše vode, tu se potpuno slažem. Teorija ekonomije je smrtno dosadna, ali praksa je izuzetna, vrlo živa, što obe znamo. Tako da sam u tu praksu upala baš onako mlada, sa 21 godinom i ostala u tome. Počela da pratim propise, prosto i zaposlila se kasnije tu, je vremenom i napredovala, pa kad je zaživeo privatan biznis u, da kažem, bivšoj Jugoslaviji, onda sam prešla da radim i tu neku privatnu firmu i tu sam radila knjigovodstvo, računovodstvo. Tada nije bilo časopisa kao danas, nije bilo interneta, nije bilo mogućnosti da saznaš kao ovoliko znanja da imaš kao danas na sve moguće načine. Bio je samo službeni glasnik i čekaš kad će da izađe i kad će da se objavi nešto i onda iz toga da učiš i bili su seminari tada 2 puta godišnje u domu sindikata. To je bilo neko davno vreme, pre 35 godina. Ja sam išla na seminar u Vrnjačku banju, to mi je bila prilika da odem i na mali godišnji odmor. Dobro, bilo je raznih stvari, tako da sam učila sam kroz praksu i baš tako već, to je bilo ono vreme kad su bili 2 puta polugodišnji finansijski izveštaj i završni i upala sam u firmu koja je imala sopstvenu proizvodnju dečije opreme, tako da sam naučila proizvodnju već tada sa 25 godina i nastavila to kasnije da radim, ne znajući u kojoj meri će to danas imati, da kažem, značaja u nekom mom znanju i u radu sa klijentima, tako da, eto, to su neki davni početci. Kako si reagovala na klasu 9, molim te, pošto ja sam imala mentora koji je bio genije je bio, nažalost nije živ, dosta 33. godište je bio, kad se pojavila klasa 9, moj Sava je napravio knjiženje, kokoška je snela jaje, iz jajeta se izleglo pile, od pileta je postala kokoška koja je snela jaje, sve je to preko klasa 9 uradio. Ali ja tad nisam učila klasu 9, neka ne treba mi. I mislim da sam pogrešila što od njega to nisam učila, nego sam posle morala da učim sama. Kako si reagovala kad smo dobili klasu 9 i novi kontni plan? Novi kontni plan je baš bio onako težak udarac. Šok za sve nas. Šok za sve nas, ali ja moram da priznam da u odnosu na tu klasu 9,
Meni je mnogo veću muku pravila ona revalorizacija amortizacije. Da li se sećaš tog sećam vremena? se. To mi je bilo jako teško i neshvatljivo. Eto, recimo, to mi je bio mnogo veći problem nego da shvatim proizvodnju, a kao što je taj tvoj mentor objašnjavao tu klasu 9 od jaja i kokoške, ja prilično, da kažem, slikovito doživljavam sve te stvari, verovatno sam vizualni tip, što kažu, i šta god se knjiži, radi, postavlja, ja to u glavi smišljam gde se slažu stvari i jednostavno nije mi ta klasa 9 u samoj postavci, bilo je šok u smislu iznenađenja šta će nam sad pa to još, ali ja sebi nekako crtam stvari, kao što smo nekada radili kalkulacije, pozadinska priča, softverske rešenja, znači sve smo radili peške, pa i te amortizacije, revalorizaciju amortizacije. Verovatno ovo, ako neko sluša od mlađih, ne znaju Neće znati, ali naša generacija će znati o čemu se radi. Naša generacija će znati, pa onda oni što smo ih zvali čaršafi, kolone do bez, upisivali, popunjavali, moram priznam da je meni to bilo mnogo, mnogo teže. Ta osnovna sredstva koja su se radila tada na taj način. Jeste, amortizacija, pa revalorizacija amortizacije, rev, obrazci. Da objasniš rev obrasci, da objasniš danas nekome čemu je to služilo, meni i tada bilo jako teško da to shvatim. A dovođenje na tržišnu vrednost, pokušaj kroz statističke koeficijente. Da, tako da meni proizvodnja nije, da kažem, nije mi bila u toj meri problematična ako postaviš neki šablon i znaš kad se šta dešava, zato što je bitno bilo kad sam shvatila da ona ide po segmentima i da tako i po segmentima može da se knjiži, da ne mora to sve odjedanput. Kao što se recimo danas radi, provuku konta devetke na kraju, pa sve zajedno prošetaju, kako to kaže. Za završni račun sve do sve odjedanput, a zapravo radi se potpuno drugačije. Sad je opet i pitanje veličine firme, ali ajde da ne plašimo gledalci i ove mlade buduće sa proizvodnjom. Ja, pa mislim da će upravo ta neka priča kako se radilo nekad biti interesantna, jer svi znaju kako se radi sad, ali mislim da je upravo to interesantno. Ali me podsjeti kad si rekla rev obrazci, revalorizacija, amortizacija, setila sam se 93. Ja predajem recimo 22. februara, rok je bio 28. Predajem završni račun, a činovnica u SDK mi kaže: jesi li primenila nove koeficijente revalorizacije? Ja kažem nisam. Izašli su jutros i ja se vratim u kancelariju i sve je ovo nanovo, a sve smo ručno popunjavali. Sećaš se toga, ja sam taj završni račun 93. odnosno završni za 92. bukvalno preplakala. U 5 dana su 3 puta menjali koeficijente revalorizacije i 3 puta smo menjali obrazce. Evo, ja sam se sad naježila kad sam se setila toga. Meni je taj završni račun bio najtraumatičniji u životu. Zaista, to je danas neshvatljivo. Tada nismo imali programe, nismo imali ovako napredne softvere koji to sve povezuju. Radili smo ručno, bile su kartice, pa smo, svaki konto je bila jedna kartica kartonska koja se kupuje, tanje kartone koje se kupuje u knjižari, pa pod indigom, stavi se ispod indigo i onda su ispod takođe kartica glavne knjige. Da, dnevnik glavne knjige. Dnevnik glavne knjige, mislila sam kartica u smislu da se kupuje taj dnevnik. Da, kupovao se taj list, jeste. Kupovao se i taj list u knjižari, moralo je tako da se radi. To je ono što je naša prednost. Naša prednost da mi razumemo zapravo šta se dešava u softveru. Jer ono što sam primetila u praksi kad radim, recimo kad sam u kancelariji imala mlađe koleginice, pa treba da im prenesemo znanje i da objasnimo. Ja sam uvek objašnjavala kalkulacije, crtala ih, objašnjavala amortizaciju, crtala bukvalno kolone da bi oni shvatili šta se to zapravo dešava u pozadini, jer dobiješ samo jednu cifru na kraju izračuna, tu kompjuter sam izračuna i mislim da je to jako teško danas zapravo shvatiti i povezati i da zato možda mi koji smo radili to ručno i čak kad su se pojavili programeri tada i tad su se pravili softveri kada firma traži da se napravi softver za njih i onda smo sa programerima radili i objašnjavali kako to zapravo treba da izgleda. To su te
prve postavke koje su se radile davnih dana. Ja sam jedna od retkih koja koristi dnevnik iz programa, jer ja u školi im dam dokumentaciju za knjiženje. Prvi dokument ima nalog za knjiženje, ostali nemaju, a onda sami sebe proveravaju kroz dnevnik. Da, svaki program ima dnevnik, ali knjigovođe to ne koriste. Međutim, ja sam našla primjenu dnevnika knjiženja gde po datovima imaju sve proknjiženo i rekla sam proveravajte sami sebi jer sutra u praksi taj koji kontroliše, taj kažnjava. Znači učite se samodisciplini. Tako da jedino što kontrolišem je završni ispit. Sve ostalo kontrolišu se sami, ali razumeju o čemu se radi, jer sve rade peške. Pa to kad se nauči peške, mislim da onda ovaj softver je lakoća živa. Softver je samo alat koji nam pomaže. Nemamo ono beskonačno sabiranje kartice gde se uporno ne slaže za isti iznos jer uporno vidimo isto u permutaciji. Jeste. I onda kažeš, ajde molim te saberi ti, izvuci mi trakove. Se sećaš onog Olimpije mašine računske, pa smo kucali na traku, sabirali kolone, potpisivali stranu. Pa sabereš 3 puta da ne pogrešiš. Evo kako se danas se smejem tom vremenu, bo me tada nije bilo smešno, ali bilo je uvek pritisak. Knjigovodstvo, računovodstvo je uvek imalo pritiske sa rokovima, ali zaista mislim teško je ostalo ovo zadnje 2 godine, da kažem, da voliš svoj posao obzirom na sve čime su računovođe i knjigovođe opterećene u smislu česte izmene propisa. Mislim da je to jedan ozbiljan problem. Pa mislim da ne u ovoj meri i ovoliko često kao zadnjih par godina. Ja mislim samo je SEF nešto što je potpuno novo i što je nepripremljeno došlo u akciju, tako da kažem, odnosno dato za korišćenje. Tako nikad nije bilo. Mi smo imali portal Poreske uprave gde smo svi bili sluđeni, nismo znali šta ćemo, ali smo se vrlo brzo ukomponovali u to, vrlo brzo smo mi razumeli šta treba da radimo. Imali smo centralni registar gde smo brzo razumeli, jer su to bili programi koji su radili. Na nama je bilo samo da se prilagodimo. A SEF koji su radili i koji su postepeno uvođeni. Recimo na e-porezima poreske prijave su uvođene jedna po jedna. Imali smo ono vreme prilagođavanja kad je to uvedeno 2014. Imali smo godinu dana i elektronski i ručno poreske prijave i posle je samo krenulo, ali su vremenom, znači prošao je period dok su se sve poreske prijave ubacile u sistem, pa onda kroso, znači ništa nije išlo istovremeno, kao što je pre 2 godine krenula nova fiskalizacija i SEF istovremeno, znači kolaps, onako čini mi se baš da smo imali ozbiljan kolaps fizički i psihički. Ja moram da koristim fiskalnu kasu jer moja ciljna grupa su fizička lica. Kupila sam program za fiskalizaciju u okviru programa za knjigovodstvo koji koristim. Ja mislim da sam im dosadila zivkajući ih, jer ja nemam svaki dan. Ja recimo svaka 2 meseca kucam konačni račun i onda zaboravim kako se radi. I onda stanem i ne znam gde sam. I onda ih zovem, pomagajte, šta si radila, ček da vidim, gde mogu da vidim. Znači, za mene je fiskalna kasa bila blagi šok, ali sam, hvala Bogu, naučila, prestala sam da ih gnjavim. Prestala sam da ih zivkam. Dobro, ja imam onu verziju instaliranu na telefonu, pošto radim online konsultacije i da kažem ne koristim je baš toliko često, mada ne znam ni šta je sada, često nemam svaki dan kucanje po 10 računa, ali moram da priznam da mi se sviđa ta napredna varijanta da ne moram da vučem računar sa sobom da bih kucala fiskalni račun. Pa ja izdajem, pošto usluga se fakturiše onda kad je završena, meni škola knjigovodstva traje 4 meseca, oni umeđu vremenu plaćaju rate i ja onda moram da im kucam avansne račune. Avansne, da, onda ti ne možeš da imaš, ova aplikacija za telefon i tablet ne podržava avansni račun, to je, ajde da kažemo, manjkavost da nije ujednačena kao i sve ostale fiskalne kase, ali dobro, funkcioniše. I onda mi treba celo prepodne da uradim konačne račune, jer moram da povežem uplate
da bi se to iskazalo kroz poresku i da uradim konačni račun, onda kad nastave da plaćaju, onda moram da gledam po imenu da li je taj neko završio obuku pa plaća ili taj neko je aktualna obuka da li da radim avans ili ne. I jesu zakomplikovali. To jeste sad. Pa kao sa fiskalnim računima povezati avanse, tako i na SEF. Mislim da je to po istom sistemu. I mislim da nisu trebali da uvode ovo, da se radi avansni račun, bez obzira što će u istom poreskom periodu biti konačni. Mislim da je to stvarno bilo suvišno. Suvišno, previše papira, previše vremena. Znači nešto što je trebalo zaista da olakša posao i da ga ubrza. Verujem da će se mnogi kolege složiti da je ovaj način rada usporio mnoge procese. I ono što imamo, da kažem, nestabilnost, ali što praktično imamo neusaglašenost propisa kad je u pitanju SEF i zakon o PDV-u. I to jako dugo traje. Znači sad, što nije usaglašeno, pa ćemo ga usaglasiti za par meseci, ni po jada ne bi bilo prvi put, ali ovo jako dugo traje. Ova pravna nesigurnost zapravo za klijente. Kad kažem nestabilnost, u smislu pravne nesigurnosti za klijente, i mislim da je to veliki problem, zaista veliki problem, a drugo što mislim, prostora za kažnjavanje poreskih obveznika ima na pretek, jer šta je sad starije, da li zakon o PDV-u ili SEF, na što ćemo se usaglašavati. Od blizanaca koji je stariji, ne gledajući vreme rođenja. Da, ali ajmo, PDV je stariji. Da, PDV jeste stariji nego SEF, a SEF bi trebalo da bude, mi ne znamo što je konačna zamisao zapravo Ministarstvo finansija. Pretpostavljamo da ćemo imati preko SEF-a jedinstvenu evidenciju PDV-a, samo što dok dođemo do tog momenta, bit će lipši magač do zelene trave, definitivno. Doći ćemo polako, strpljen spašen. Strpljen spašen, da, to je ono što moramo, što je definitivno u našoj profesiji, mnogo strpljenja i živaca, počevši od klijenata, pa onda i zbog promene propisa. I šta bi bila tvoja specijalnost u svemu ovome? Niko ne može da zna sve i niko ne zna sve. U čemu si ti specijalista? Evo, ja sam pre 10 godina napustila klasično zaposlenje i otvorila agenciju, ali ne knjigovodstvenu agenciju, sam htela da izađem iz operative. Bilo je previše svega u tom nekom prethodnom periodu i prethodnih godina. Htela sam nešto malo drugačije da radim i da drugačije organizujem svoj život i, kako ti kažem, posao nekako ima sezone. Računovodstvo naravno ima uvek sezonu, 12 meseci u godini, ali postoje poslovi koji se rade periodično, tako da sam recimo u nekom momentu shvatila da su transferne cene nešto što radimo od samog početka, od kad su uvedene u naše zakonodavstvo još od 2013. ove godine. Tad sam bila u onoj prvoj grupi kad se radila obuka koja je održao privredni savjetnik u prostorijama Pravnog fakulteta u Beogradu, i te transferne cene su mi bile onako zanimljive. Nisu one odmah zaživele u punom sjaju kada su uvedene, ali su par godina posle početka primene postale da budu zanimljive i kad su naravno postale ozbiljni predmet kontrole. Tako da eto, te transferne cene radim, one imaju neku svoju sezonu sada do kraja juna, i ono što sam videla da mi nekako, da kažem, prija, našla sam se u tome, to su predavanja i obuke iz oblasti poslovanja, uglavnom poslovanja, pošto sam posao, da kažem, okrenula prema malim biznisima, posebno onim početnicima u poslovanju, zato što sam shvatila pre 10 godina kad sam krenula u taj privatan biznis, istraživala sam šta je to čega nema, a zapravo nema onog jednog šaltera gde možeš da saznaš sve informacije.
kad počinješ, kad otvaraš firmu, znači nije bilo grupa na društvenim mrežama kao danas, nije bilo toliko podataka da svi o svemu pričaju. To je ono što je nedostajalo, nedostaje i danas, da ti imaš alter na koji ćeš da odeš da kažeš ja hoću da otvorim firmu i treba mi to i to, a ne samo idi pitaj knjigovođu, nego šta sve taj budući preduzetnik treba da zna i kad krene u poslovanje, šta mu je sve potrebno, od dokumentacije papira, kako će da vodi robu, znači to neko elementarno znanje, moraju da imaju znanje i onda sam eto i tu sebe našla da sam napravila neke svoje radionice, seminare, predavanje na temu preduzetništva. Tako da, eto, to radim i samim tim tu se prilično iskristalisao porez, tako da vrlo često radim i te poreske konsultacije, optimizacije poreza i sa klijentima izveštavanja. To je ono slaba tačka kod nas u privatnom, kod malih privatnika, slaba tačka je izveštavanje, zato što ljudi nemaju vremena da se bave time, misle da to onako nekako nije bitno, ali je jako važno, mi to znamo, da prosto znaju gde su sa tim svojim ciframa i koliko im je biznis dobar, kako se vodi, na koji način, tako da to je ono što, da kažem, radim, eto, te transferne cene sezonski, predavanja periodično, neke obuke, takođe obuke u vezi transfernih cena i seminare u vezi i poreske konsultacije. A gde ljudi mogu da te nađu za te tvoje poreske konsultacije, za poslovne konsultacije, transferne cene? Baš sam prekjuče imala ozbiljnu kritiku, kaže kako ja mogu da te preporučim gde se ti reklamiraš? Ja kažem, ne reklamiram se nigde. Naprosto nekako ljudi dolaze do mene po preporuci na društvenim mrežama, odnosno na Facebooku, posebno sam u grupama, tamo kao Suzana Hrabra, prepoznata i eto tu sam, možete da mi pišete, ko je zainteresovan da mi pišete na mail ili u Messenger. Sajt nemaš? Sajt nemam, na Instagramu nemam videa, nemam videa. Pa kako ti kažem, evo baš me prekjuče kritikovala koleginica, ali nekako nisam od onih koji kažu da je sajt obavezan, zato što nekako postao stiže i uvek ga ima i nisam se pozabavila time zaista. Tu si u pravu, mada nekad je bila vizit karta, danas je sajt, otprilike je sajt zamenio vizit kartu. Da, danas je moda tih video klipova ili kako se to već kaže i ovoga što ti snimaš. Ja zabavljam ljude. Pa dobro, nije to, dobro, možda se kaže da je zabava, ali ono što sam ja oduševljena to je da ti razbijaš predrasude o knjigovođama, predrasude računovođama, svi misle da smo mi neki smrtno ozbiljni ljudi, da ne umemo da se našalimo. To bi jedan moj kolega iz bivše firme rekao, kaže, znaš, kaže, ti si ponekad normalna, ali posle 5 Da. Jer preko dana je bila stalno neka strogoća, ali mogu nešto da te pitam i onda uvek smo u nekoj gužvi, uvek su neki rokovi koji treba da se postignu i tako dalje. To mi je jednom davno rekao, kaže ti si normalna, ali posle 5. Ne znam da li se sećaš, 92. ili 93. je bila neka odluka da gotovinski račun ne može da bude veći od 100 dinara. Ne znam da li se toga sećaš. Jer mi je direktor doneo račun koji je bio recimo na 300 dinara, ja sam rekla ovo ne može. A kaže, bio sam vodio poslovnog partnera u kafanu, ja kažem sve jedno ne može, do 100 dinara. Da li si bre ti normalna? Treba da odvedem klijenta na ručak i da mu kažem, možeš samo 2 ćevapa da pojedeš, rekla moja knjigovođa. Ja kažem, ja te kao čovek potpuno razumem, kao knjigovođu, to me uopšte ne interesuje. Mi tako funkcionišemo. Ja sam kad ti spomenu te račune, evo sad si me vratila unazad, ja sam imala neke gotovinske račune, kupovali su metlu i đubrovnik, znači sećam se kod danas i ta neka metla je koštala 101 ili 102 dinara, znači prešla je tih famoznih 100 dinara za gotovinski račun. Pri čemu je to bilo vreme, ona inflacije, ta 92. tih 100 dinara nije bilo ništa. Jeste. Ništa. I ta metla je koštala 101 ili 102 dinara i ja vratim račun i kažem ovaj račun ne može da se isplati u gotovom. I kaže kako ne može da se isplati u gotovom kad sam ja platio u gotovom. Da li ne možemo iz blagajne da isplatimo u gotovom. I kaže pa šta ja sad da radim ili ja da slomim kaže ručku i onda će manje da košta. Znači čovjek se iznervira i kaže hoće da lomi metlu na pola.
da bi manje koštalo. To su tako neki paradoksi, u stvari to je onaj problem u zakonodavstvu da se jako sporo menjaju propisi u odnosu na život pored nas Jeste. koji... Knjigovodstvo evidentira život, ali ovo stvarno budu tako neke paradoksalne situacije koje su smešne, a opet s druge strane mi moramo da primenjujemo propis. Da, gledaj, mi se sad smejemo posle toliko godina, tad uopšte nije bilo smešno, zato što te uhvati panika, pa ovo ne može da se isplati, ne panika, nego prosto njima kažeš ne može da se isplati, on ne zna, a ne znaš ni kako da rešiš taj problem, ne možeš da odeš nazad u prodavnicu ili da kažeš sad mi prepolovite račun na 2 dela. Evo, polovio sam metlu, smanji mi račun. Šta bi bio tvoj najveći uspeh u poslu? Znači, čime možeš da nam se pohvališ? Moram priznam, kad si mi poslala pitanje da sam baš tako razmišljala, moram da ovako, da opet se vratim unazad tokom svih ovih godina, radila sam u privatnim firmama, znači nikad nisam radila u knjigovodstvenoj agenciji, radila sam u privatnim firmama i bila na rukovodećim pozicijama i uvek sam imala u službi 1, 2, 3, ponekad 4, to je bilo onako dobro kad nas bude više da posao može da se uradi na vreme. Uvek sam imala mlađe devojke i u principu su bile, recimo, tog vremena neudate i uvek sam ih učila, podučavala kako se šta radi, jer često ste dolazile recimo nemaju iskustva uglavnom, i onda ih učim poslu, kako se šta radi, gde se vodi, kako da nauče software i tako dalje, i nekako se uvek razvije taj neki dobar i lep odnos između nas. O tome tada nekako ne razmišljaš dok ih obučavaš, ali se dešavalo da kasnije udaju se, ostaju trudne, postanu mame i tako prođe neko vreme, odu iz firme na neke bolje pozicije ili odem ja iz tih firmi i one, evo sad se naježila, javljaju se i Novu godinu, Božiće, rođendane, neke su se čak sećale i mojih rođendana i to je jako lepo da ostaviš tako neki trag. Jeste. Ja sad se rasplakala. Odnos između mentora i mentija je neponovljiv. Evo, kažem, moj mentor je umro, ima više od 10 godina, ali on je u mojoj svesti još uvek živ. I uvek će biti živ i uvek ću pomenjati. I bilo je nas 20-ak koje je Sava učio i svi mi baš sa poštovanjem i sa lepim mislima se setimo tog Save koji je nama bio mentor. Tako da te potpuno razumem. Bile su neke devojke, radila sam, neću sad napominjati preko kojih kuća radim. Da, nećemo da reklamiramo nikog. Da, nećemo nikoga da reklamiramo i radila sam transferne cene, kurs transfernih cena, 3 meseca je trajao i njih 3 su bile na tom kursu iz jedne firme, velika naša kompanija na jugu Srbije, baš. One su mi zvale profesorka. Ja sam ih stalno ispravljala da nisam profesorka, ali njima je to tako bilo super i ajde, tako je i ostalo. I eto, kasnije sam sarađivala sa njima u njihovoj firmi, ali i evo dan danas, iako je ta poslovna saradnja prestala, javljaju se, pišu, pitaju jel mogu nešto da vas pitam, naravno uvek sam otvorena, popijemo čak i kafu kad dođu u Beograd, što su dolazile na neke seminare i ostale smo baš onako u nekom lepom kontaktu i eto tako, to baš prija kad kažu ono što ste nas vi naučili, znate kako mi je to značilo u nekom momentu tada i tada i tako eto. I onda mi je to zapravo dalo neki pravac da i taj deo svog poslovanja okrenem ka predavanjima, jer sam shvatila da zaista umem da prenesem znanje i da to lepo objasnim, što su znali da kažu posle predavanja, kaže vi to tako slikovito objasnite, uopšte kaže nije dosadno, a svi misle kako je naš posao dosadan, kao i ti u svojim videima kad nam na tako zabavan način prikažeš situacije iz života i primeniš ih na kontni plan. Ne znam da li si videla moj snimak
kada pokazujem frižider i kažem ovo je magacin gotovih proizvoda, jer frižider jeste magacin gotovih proizvoda. Nisam videla, morat ću pogledam. To je Cvekrva knjigovođa dočekuje snaju. Nekih 5 minuta traje. To jesam. Tako da, eto, ono što je još, da kažem, bilo zanimljivo i što mi je baš prijalo u karijeri, zadnjih par godina se to desilo, posle korone kraj 2020. godine kada su freelanceri dobili pozive od poreske uprave, odnosno poreska rešenja da plate one silne poreze za 5 godina unazad, ne znam sad ko je upoznat, ali većina jeste. I nekako sam se opet odgovorima na Facebooku u tim nekim grupama su me freelanceri prepoznali kao nekoga ko poznaje materiju i pozvali su me da učestvujem sa njima u tom radu u borbi za smanjenje poreskih opterećenja, da to tako sročim. I uspeli ste? Pridružila sam se i evo ta saradnja teče već 3 godine i to mi je baš onako bilo, moram da priznam, merak za dušu, da prosto uspemo da svojim znanjem mogu da pomognem grupi uglavnom mladih ljudi, mada to ima i sredovačnih. To je onako ono iznenađenje što mi ne znamo ko su sve freelanceri i svi su ubeđeni kako je to mlada populacija, ali to ima već i uveliko sredovečne populacije. Tako da sam sa njima sarađivala, učestvovala u pregovorima sa državom, pa je angažovana od strane udruženja radnika na internetu i kasnije kada se postigla ti prvi pregovori da se za prethodnih 5 godina otpišu kamate, da se umanje dugovanja, da sad ne detaljišem previše. Kasnije sam bila član radne grupe koja je, da kažem, posle koje je proistekao ovaj novi zakon za freelancere koji je u primeni od januara prošle godine. Tako da mi je to, kako da kažem, ušla sam u nešto što nisam znala gde će voditi. Bilo je tu dosta onako napornih situacija, iziskivalo je jako puno vremena i angažovanja, ali mi je drago da sam uspela da nekome pomognem na taj način svojim znanjem i angažovanjem i bilo je jedno onako jako dobro iskustvo videti to sve i doživeti i definitivno ono što mnogi ne shvataju, odnosno mnogi freelanceri tada nisu shvatili, ja sam to više puta pokušavala da objasnim, da nisu svesni da je to prosto se nikad nije desilo u našoj državi, da jedna grupa građana uspe da promeni poreski sistem na takav način. Da. I mislim da se to više nikad ni neće desiti. Bilo je to svega, mnogi su negodovali, vlasnici biznisa su negodovali, ali ja sam uvek rekla, pa čekajte, nek se skupi 10.000 preduzetnika, izađu na ulici, da li mogu da promene stope poreza i doprinosa na zarade? Pa ja verujem da bi mogli. Tako da sve je u toj želji, volji i istrajnosti i to mi je bilo baš onako jako lepo iskustvo i naravno evo saradnja traje, ali nekako se to sve uvelo u tokove. Ja mislim da je kod zarada problem, ceo sistem zarada je postavljen na bruto principu, međutim, bruto zarada interesuje banku, poresku upravu, fond zdravstva i fond PIO. I dalje se u privredi ugovara neto zarada. Kada bi radnici primali bruto zaradu i onda kvartalno plaćali poreze i doprinose, nameti poslodavca ne bi bili veliki, bili bi samo 15,5%. Ovako, poslodavac gleda neto u odnosu na bruto 2 i kaže 60%, što je tačno, ali mislim da je ugao gledanja pogrešan. Pa to je ona svest. Ugovaraš neto, je to ono što interesuje radnika, šta će da dobije na ruke i šta nosi kući, čime raspolaže. Taj bruto princip je uveden opet verovatno ugledajući se na neke zapadne sisteme oporezivanja. Da, jer to kod nas tako nije bilo. Znači ja kad sam počela da radim, bilo je po neto principu i opterećenje je bilo, što bi iz današnjeg ugla bilo samo bruto 1, nije postojao bruto 2. Bilo je nekih 40% na neto platu, 40% otprilike i tad su bili oni famozni samodoprinosi, ne znam, za zemljotres, pa samodoprinosi
već sam izborila zašto sve neka 2, 3 samodoprinosa iz tih plata i to se izdvajalo. A taj bruto princip je uveden negde 90 i neke godine. Ja sad ne mogu Ja tačno se mislim setim 92. druge, 91. ili druge, tako nešto. 92. I čak je bilo par meseci, pa je onda to su shvatili, ne znam da se iz toga sećaš, bilo je tada uvedeno da se isplaćuje bruto radniku, a da radnik sam sebi uplaćuje poreze i doprinose. Ne I sećam onda se. je to je bilo 3 meseca, pa su shvatili da to niko neće uplaćivati i onda je krenulo onaj famozni član zakona da je isplatilac u obavezi da obustavi poreze i doprinose. Onaj član zakona o porezu na dohodak Da, da. građana. Tada je to definisalo ko zapravo isplaćuje i ko je obveznik. I još uvek važi to pravilo. I važi to pravilo i ostaće. Tako da taj namet, taj bruto 2 je suština problem. Bruto 1 je uvek postoji i nikad nije bio problematičan, ali bruto 2 je onako prilično opterećenje. Ali to eto, traje jako dugo godina i trajaće jer se niko nije tražio da se promeni. Tačno, tačno. Kad bismo svi mi ostavili svoj posao malo na stranu, pa izašli da se bunimo, bilo bi drugačije, ali nećemo stići da završimo i onda nek se buni neko drugi. I tako svi razmišljaju. Pa to je, ja kažem, svima je Facebook onako borbena ulica, ali kad treba izaći stvarno na ulicu, onda je to slaba vajda. Slaba vajda, slaba. Šta savjećaš onima koji tek nameravaju da se bave ovim poslom? Jaoj. Čim si krenula sa jaoj, šta reći? Znači, jao šta reći, zato što postoje suštinski lep. Kad bismo pričali samo o knjigovodstvu i računovodstvu, zaista, znači ja volim taj posao, volim to tako kad se sve složi, kad se uklapa, kad znaš neku, ajde da kažem, imaš viziju kako taj bilans treba da izgleda, aha, kad razmišljam, čekaj, kad smanjim ovo, pomerit će mi se ono, a kad povećam, pa promenit ću neku drugu poziciju i tako dalje. Kad bismo, znači, samo o tome pričali, poruka mladima samo dosta strpljenja i da imaju dosta prakse i da se trude da obezbede sebi negde praksu ili volontiranje. Ja, barem preko ovih oglasa na društvenim mrežama, vidim da mnogi čak i žele da volontiraju po knjigovodstvenim agencijama, ali opet mislim da toga nema dovoljno i pitanje je koliko su vlasnici, odnosno agencije, da kažem, zainteresovane i koliko su u mogućnosti da pruže podršku mladima, odnosno mlađim kolegama za to, ali mislim da je praksa ono zapravo što je najvažnije u svemu i tako učiš. Znaš, evo recimo kad vidimo završne račune, mi sad završni račun radimo jednom godišnje. Kako ti da naučiš nekoga završni račun? Znači, kad kažem naučiš, možemo i da učimo šta piše tamo, koje se pozicije popunjavaju i tako dalje. To nije problem, uvek ćemo pročitati i raditi po uputstvu, ali prosto ta neka praksa se sada mnogo sporije stiče nego recimo ranije, ako se sećaš, imali smo 2 puta, imali smo šestomesečni obračun finansijski izveštaj i godišnji, znači imao si mogućnost da vežbaš 2 puta godišnje. Pa je nekako to bilo lakše tada naučiti. A ovako, sad za završni se skocka nekoliko stvari, te upadnu revizori u većim firmama, pa se baviš time, te spremaš završni, pa ko ima proizvodnju, popise, magacine, muku muči oko toga, kako će to sve da uskladi i namerno to kažem kako će to sve da uskladi. I jednostavno onda te jure rokovi, pa onda ono što smo predavali statistički, odnosno prvi finansijski sa statističkim izveštajem u jednom roku, pa onda drugi konačni završni, to su isto bile nekako gluposti, čini mi se, koje su nam trenirale samo živce i sa kojima smo gubili dosta vremena. Šta preporučiti mladima? Mnogo strpljenja i da se trude da obezbede sebi praksu i mentore. Mislim da je to danas, ne danas, to je uvek bilo važno da imaš nekoga uz koga možeš da učiš i ko može da prati tvoj rad i da te koriguje tamo gde treba.
I da nekog pitaš, a da ti objasni onako da razumeš. Onako da razumeš, da je plastično. Moram da napomenem još jednu stvar, malo pre sam spomenula, pa mi je pala na pamet, znaš, radila sam dugo godina u marketinškoj agenciji, tada smo se slikali za, da li već za sajt ili za neke časopise i tako dalje, menadžeri i svako je trebao da napiše, odnosno ispod svake slike da stoji onako par reči o njegovoj profesiji. Tada bila finansijski direktor. Ispod slike je stajalo nešto tipa pokažite mi vaše brojeve, a ja ću vam reći kakvi ste ili nešto u tom smislu. I kasnije, posle par godina, ja sam već otišla iz te firme, imala sam jedan intervju i ta devojka koja me intervjuisala je našla tu fotografiju negde na internetu i taj tekst i ona je shvatila da je moj hobi numerologija. I kaže, vi ste, kaže, onako, nismo uopšte pričale o tome, nego ona to pronašla i kaže, a vi se inače bavite i numerologijom. Ja ostanem u šoku i kažem, ne znam odakle to, pa kaže, vi radite sa brojevima i tako dalje. Eto, tako da, možemo i tako da gledamo tu našu profesiju, obzirom da se bavimo brojevima. Da, numerologija, ali na specifičan način, jer ja ne znam numerologiju, ali znam koliko brojevi knjigovodstva mogu da govore. Da, eto to je onako bila neka anegdota koju sam pričala, rekao, postala sam i numerolog, to je bilo... Postala si numerologa, ne znaš, niko te nije obavestio. Tako da, eto, dragi moji numerolozi, ima nas dosta. Suzana, hvala ti puno na učešću, bila si izuzetno zanimljiv sagovornik, pa Bože zdravlja, vidimo se u još nekom podcastu. Hvala tebi na pozivu i bilo mi je baš zadovoljstvo, eto, malo da evociramo uspomene. Da evociramo uspomene kako smo nekad radili i kakvi su bili, kako se nekad knjižilo pre nego što su postojali softveri, ovako pojednostavljene stvari napredno kao danas.